za 5 dana ne može da se nauči kaligrafija, ali mogu da se ljudi upoznaju sa počecima pisma, sa piktogramima, sa ideogramima, sa celom tom pričom i nešto malo da krenu možda da pišu. Mislim, ja mogu sve da pokažem za 5 dana, ali prosto niko neće naučiti da piše za 5 dana jer je ključ u vežbanju, ali će ljudi moći da vide o čemu se zaista radi, pošto iz nekog razloga, iako zvuči jako lepo, prosto možda se ljudi plaše, ja zaista ne znam, ali na svu sreću došlo je puno ljudi, pa evo sad ćemo da krenemo, vidjet ćemo. Do petka će ovo da traje, od 7:30 do 9:00. I tako, narezivat ćemo malo pera, pričat ćemo i krenut ćemo da pišemo. Šta je ono što je njima najinteresantnije, s obzirom da to radite već izvesno vreme? Šta je ono što ih motiviše najčešće da to nauče i šta je ono što vole da urade? Eto, šta bi najbrže savladali da mogu? Sad ću ja morati odgovor da izvučem onako malo iz svog iskustva, malo iz pretpostavke, zato što ja sam kaligrafiju predavao tamo gde su deca morala to da uče, u umetničkoj školi. A ovde su svi ljudi došli svojom voljom, niko ih nije naterao na to. Međutim, svako ko je učio kaligrafiju, pošto se radi o veštini, može da je nauči. Međutim, kao što rekao, ključna je vežba i ume da bude teško i ume da bude naporno i čak i dosadno. Međutim, onaj trenutak kad krenu iz poteza da izlaze prelepa slova, to je trenutak kad se neko zaista motiviše i bude fasciniran. Odnosno i ljudi koji gledaju kako to piše, jer je zaista fascinantno. Tako da mislim da, ne znam, verovatno će neko da se zaista bavi ovim u smislu hobija i da krene da piše to što piše kaligrafski. Ali zahteva vežbu i opuštajuće. Ovde se ne radi o veštini koju ljudi savladavaju da bi se bavili nekim vidom umetnosti ili prosto da budu umešni u tome, već i o veštini koja može da pomogne samom autoru, odnosno čovjeku koji piše, da se opusti. To je prosto neka, da tako kažem, zen aktivnost, veoma je opuštajuće. Naravno, jednom kad se prevaziđe ta granica, kad je to sve teško.